Sanja Marinković letuje u Turskoj, gde je trenutno, nažalost, bukte požari, a novom objavom je ponovo šokirala javnost i izazvala mnogo komentara na društvenim mrežama. Ova voditeljka se samo pre nekoliko dana našla na meti osuda kada je slikala crnkinje na plaži. Toliko je razbesnala narod da je sada apsolutno sve zameraju. Ona je na Instagramu podelila fotografiju koju je uslikala dok je u večernjim satima odmarala na terasi hotela, a noge je podigla na ogradu. Ništa sporno ne bi bilo u tome da se u pozadini ne vidi požar koji se ne smiruje, a uprkos tome Sanja je ovu sliku objavila uz naglašavanje da je želala da podeli pogled sa njene terase. Napisala je: požari još traju, nažalost, više od 36 sati. Pogled sa naše terase na šume Mangvata. Ljudi su pobesnali na društvenim mrežama i jedan od korisnika Twittera je podelio Sanjinu objavu u sledeći komentar: aj nek neko oduzme mobilni Sanji Marinković, jako je neprijatno. Šta vi mislite o potezima Sanji Marinković u poslednje vreme? Pišite nam u komentarima i subscribeujte se i lajkujte ovaj video.